Samo jedno pitanje, pošto pravite, da li je lepo reći, nijansu između perioda 2000-2004, 2008-2012. Da. Može li se nijansirati vladavina posle 2012. kada je Tomislav Nikolić bio predsjednik od 2012. do 2016. od 2016. do 2020. ili vam je sve to isto? Ne, Nikolić je tu bio... Kako... Mislim, da li je onaj početak bio malo relaksiraniji? Nije, deo, pa ili... to je samo se činilo tako i tad je vladao Vučić, a Toma je upao u neke svoje... Ima ona njegova priča o tome da se pravi kanal Dunav-Vardar. I ja stalno pitam, i njega sam pitao tad i Vučića, poslije pitam danas, na koju stranu ide ta voda? Pošto Vardar se uliva u Egejsko more, a Dunav u Crno more. Jer to ta voda ide par nepar, jednog dana prema Egeju, drugi dan prema Crnom moru, ili pola-pola, ili... Znači, to je takva glupost da je neko seo 5 sekundi da razmišlja o tome, pa bi rekao, čekaj, nemoguće. Nemoguće fizički. Tamo li politički, ekonomski, ne znam kako. Ne, to i dan danas će neki iz naprednjaka reći, a, Kinezi, žuti ljudi dođu pa sređuju stvari. Prema tome, nema poređenja i ponavljam to zlo. Ono zlo crveno-crno iz 90-ih je otvoreno borbom, a ne bojkotom. Jednom smo bojkot... Dva, bilo je bojkota. Da, jeste, ali to je bio potpuni promašaj. Ne, to je bio početak pada vlasti. Ne, nažalost ne. I ovo zlo, koje god boje, ne znam koje se oni boje, ono, pa šareno, i ovo zlo mora da bude oterano borbom, a tu postoji jedan važan deo odgovornosti građana. Znači, građani na izborima ne odlučuju o sudbini političara, nego o svojoj sudbini. I treba uvek da budu svesni toga.